Koliko košta otvoriti svoj salon u Dubaju? Pa iskreno, mislim, zavisi od lokacije, veličine prostora i šta vi želite da napravite od toga. Da li si odmah znao da je to? Gde sam ja došao, šta je ovo, pesak, vrućina i na sekund sam pomislio da je ovo ogromna greška. Šta bi rekao nekome ko ima ideju, ali ima i strah da napravi prvi korak? Ako ti je neka ideja pala na pamet, kreni. Život je jedan kratak, kad ćeš ako nećeš sad. Zdravo svima! Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Dubai na balkanski način. Danas pričamo o temi koja mnoge zanima. Kako pokrenuti sopstveni biznis u Dubaju u ovom trenutku i koliko je to zaista realno. Moj gost je mladi preduzetnik koji je napravio veliki preokret. Od posla cabin crewa do otvaranja sopstvenog frizerskog salona u Dubaju. U ovoj epizodi dakle pričamo o promjenama, o odlukama, ali i o tome kako izgleda voditi salon u jednom od najdinamičnijih tržišta danas. Dušane, dobrodošao. Bolje te našao, Ružice, hvala na pozivu i čast mi je biti tvoj gost danas. Drago mi je. Dušane, hajmo ovako. Kako počinje tvoja Dubai priča? Kada si stigao? I šta si tada negde mislio da će ovaj grad biti za tebe? Moja Dubai priča kreće 2022. godine. Sada već ima 3,5 godine otprilike. Ja sam 2020. Te godine, pre nego što sam došao, sam dao otkaz jer sam radio i na brodu u spa centru. I dobrih 6 mjeseci ja nisam znao šta ću sa svojim životom, jer u trenutku nisam imao tu želju da nastavim da se bavim friziranjem. I trebala mi je neka odskočna daska u životu i sasvim slučajno je došla je ta ideja da apliciram za posao stewarda. I tako sam dospeo ovde i radio sam kao steward 3 godine do prošle godine, oktobra meseca. I sada radim u svom salonu i opet sam se vratio svojoj beauty industriji. Da, tako je. Našao si svoje mesto pod suncem ovdje u Dubaju. Sad, stigao si u Dubai i da li si odmah znao da je to, da želiš ovdje da ostaneš ili je pak bilo hajde da probam pa da vidim šta me čeka? Zašto se smijem? Zato što se sećam tog dana kada sam stigao. Sećam da sam cijele noći proveo na telefonu plakajući majci, prijateljima kod kuće, gde sam ja došao, šta je ovo, pesak, vrućina. I sećam se da sam se tada žalio na vrućinu gdje su mi se svi smijali kao joj, pa ti ne znaš šta je ovdje zapravo prava vrućina. Jer je to bio oktobar mesec i da. Tad baš kreće lepo vreme. Da, bukvalno bilo, nema vazduha, nema ničega i na sekund sam pomislio da je ovo ogromna greška, možda čak i najveća koju sam napravio u svom životu da time što sam došao ovde. Međutim, kroz par mjeseci to se već promenilo, tada je krenulo i još lepše vreme. I eto, 3,5 godine kasnije tu sam. Evo nas. Reci mi, da li si nekada imao možda tu pomisao da si pogrešio što si došao ovde? Možda je to ne u početku, možda i u nekom kasnijem periodu. Znaš, onaj moment, mislim da svi negde u životu prolazimo kroz te neke teške trenutke, ali baš onaj moment kad pomisliš šta ja ovde radim, ovo nije za mene. Pa iskreno nisam imao, jer vrlo brzo sam se nekako adaptirao životu ovdje, vrlo brzo sam ja skapirao kako stvari idu i sve mi se to svidjelo i samo sam znao da želim da gradim svoju budućnost, znači ne nešto kratko, ne ono kao ljudi kada dođu imaju tu misao da zarade pare i da se vrate kući, ne, ja to nemam uopšte, moja kuća je ovde i želim da gradim svoju budućnost ovde, tako da nisam imao to, ali imao sam te trenutke na svom prethodnom poslu kao steward, gde par puta sam zastanem u toku leta i kažem sebi, bože šta ja radim, odem do toaleta, pošto imali smo te momente kada morate da čistite WC. Retko ko priča o tome, ali da. I gledam sebe u ogledalu i kažem, bože šta ja radim ovde nakon rada u frizerskim salonima, u spa centru na brodu, kao šta radim ovde. Tako da, eto, imao sam te momente na poslu, ali kao Dubai, u ovom gradu,
Dobro, to je Nisu. bilo više onako na poslovnom nivou i nekom tvom ličnom nivou gdje si ti imao strast prema onome što Da. voliš da radiš Da. i ono situaciju u kojoj si se Da. trenutno našao. Sad super što si pomenuo taj posao cabin crew-a u avijaciji uopšte. Moj utisak da mladi to na Balkanu taj posao idealizuju. Šta je realnost iza tog posla? Evo možda tvoje iskustvo, neko nešto da nam kažeš što ljudi možda s polja ne vide. Puno neprospavanih noći, Verujem. jet lag, sam taj posao na avionu, rad jer to su ogromni avioni koji na jednom avionu možete imati i do 600 ljudi, bez preterivanja. Da, sama ekonomija prima 400 i nešto i onda možete zamislite kada vi možda ste te noći loše spavali, desilo se meni da samo 2 sata sna imam i onda odem na let koji traje 16 sati. Imate vi pauzu u toku tog leta koja traje nekih može i do 4 sata, ali vi dok se spremite za tu pauzu, dok vi zaspite, dok se probudite posle, spremite za kada se završi ta pauza. Tako da to je ta neka dremka u toku tog leta od 16 sati, tako da vi ste mrtvi, umorni kada stignete tamo na tu destinaciju i da li je vama do života, do obilaska grada, to je sad sve do vas. Ja sam imao tu neku energiju i želju prvih 7 meseci da idem da gledam, međutim nakon toga kada sam ja skapirao u kom pravcu će to ići jer neće to mene držati jako dugo, ta neka vatra za obilaskom i svim tim stvarima i onda skapirate koliko se dajete zapravo na tom poslu i u toku tog leta šta sve morate da radite. Retko se priča o tome i ja razumem zato što to nije baš interesantno ljudima da gledaju te loše strane i zato verujem da svi snimaju samo te kao neke dobre strane tog posla. Da, to su ta putovanja. Da, tako da svako želi da proputuje što više u životu i onda sada vi kada im to plasirate, oni svi kao jao, želim i ja i onda dođu i onda... Pa dobro, kao i svaki posao ima svoje... Da, prednosti i mane, naravno. Sad, hajmo malo o tvom novo otvorenom salonu. Reci mi, da li pamtiš možda trenutak kada se desio taj klik, ok, sad ili nikad? Pretpostavljam da si to imao negdje kao svoj neki cilj u podsvesti, da ipak želiš da se vratiš toj delatnosti, ali da li pamtiš možda trenutak kada si rekao, ok, prekidam sve ovo i želim da se oprobam prosto u tako nečem ovdje u Dubaju? Kao i svi ljudi koji se bave ovom delatnošću, mislim na letenje, su u toj nekoj zoni komfora i uopšte ne razmišljaš puno o nekim drugim i svojim ciljevima. Jer ti je super, lepa plata, putuješ tamo i sve to život u Dubaju i uopšte nisi fokusiran konkretno na sebi i svoje ciljeve. To se i meni desilo, sam zaboravio šta je moj cilj i šta ja želim da napravim od svog života. I onda sećam se bukvalno, evo znam i koji je mesec bio, to je bio april prošle godine, znači 2025. Gdje sam se probudio nakon samo sat vremena spavanja za let koji je 14 sati i bez pauze, to je da idete i da se vratite. Sad to je bio Istanbul turnaround i ja se bukvalno sećam da sam na telefonu majici besno kucao poruke da ja ovo stvarno više ne mogu, da sam umoran, da više ne mogu da prepoznam sebe i tako dalje. I tog dana sam ja odlučio da sada moram da tražim izlaz iz svega toga, tako da je krenulo od tog aprila. Naravno, nisu stvari odmah došle narednog meseca, razumeš. Tako da je to taj proces je trajao, pošto je se meni ugovor završavao oktobar prošle godine. Ja sam sebi zadao da do oktobra moram da nađem izlaz iz toga. Prvobitno nije bilo otvaranje salona, ja sam i planirao možda da radim u nekom drugom salonu, da malo steknem klijente ovde, pa tek onda da otvorim svoje, međutim, ja sam malo onako sve ili ništa, nema na pola da sedim, tako da sam se odlučio na taj ogroman rizik da se upustim u to da otvorim svoje i da gazim. Dušane, ljude naravno najviše zanima koliko košta otvoriti svoj salon u Dubaju. Onako, neka okvirna cifra, čisto da ljudi imaju taj neki starting point. Pa iskreno, mislim, zavisi od lokacije, veličine prostora i šta vi želite da napravite od toga.
Konkretno što se mog salona tiče, bila si kod mene, nije nešto velike, ali sam ga ja sredio da to izgleda onako. Da, fenomenalno. Da, pa mogu reći da od nekih 40 do 60.000 evra vam je sasvim okej i dovoljno da otvorite neki prostor kao što je moj. Jer ja sam, znači imam samo ono kao 2 stolice, jednu šamponjeru. Frizerski salon, da. Sada da sam želeo nešto još više, to bi bilo naravno veće samo plus. ulaganje. Tako da i u celom tom procesu nikad ne znate tačno koliko, mislim, sve to može da košta, jer možete da menjate neke stvari, da oduzimate. Naravno. A reci mi sad u toj cifri koju si pomenuo, šta bi rekao da je možda ono što je najveći izdatak? Da li je to sama renta, lokaciju smo pomenuli u Dubaju, je lokacija jako bitna za tako neke stvari. Da li je to lokacija, dakle, da li su to licence, možda proizvodi? Šta je najveći deo? Najskuplje je naravno, mislim, samo uređivanje tog prostora, jer ovde u Dubaju generalno većinski kada negde iznajmite prostor, nemate ni pločice, ni toalet unutra, ni klima uređaj, ništa bukvalno nemate, samo imate gole zidove, pod i to je to. Tako da vam treba jako puno novca da sredite to. Da, to je kad pričamo o poslovnim prostorima koji se iznajmljuju. Da, znači to je nešto najskuplje, pa onda ide vaša viza. Meni je jako je dobro u mom slučaju što sam ja frizer, tako da mi nije bilo potrebno da imam zaposlenog, pa bi mi to bio još dodatni trošak da ja plaćam što se tiče tih na vize i šta sve ne. Sad, kada bih te pitala da mi kažeš malo više kako izgleda proces otvaranja salona u Dubaju od ideje pa do realizacije, koji su to neki prvi koraci koje bi morao da jednostavno staviš na listi prioriteta? Pa iskreno vrlo lako. Ja sam mislio da je to mnogo teže, da će to biti najteži proces, zapravo ne, to je bio najlakši proces otvoriti, jer ovde u Dubaju svako radi svoj posao, što mi se jako sviđa. Imaš čovjeka koji stoji na rampi i samo pokazuje gde da ideš, tako da je, i što se ovog tiče, bilo je vrlo lako, postoji jedan centar gde ti odeš i plaćaš samo njima uslugu, a onda oni tebe usmeravaju. Ideš ovde, sada apliciramo za ovo, sada za ono. Bukvalno čak nisam ni morao da odem, sve je bilo preko WhatsAppa. Šaljem pasoš, šaljem ličnu, šaljem ovo, tako da je bilo baš vrlo lako. To su neke od prednosti Dubaja, tako da ažurnost uopšte. Samo novac, znači samo novac i sve ostalo je vrlo lako, tako da stvarno nije bilo teško. Sad, reci mi za nekog ko gleda iz te delatnosti u Srbiji, uopšte sa Balkana, da li postoje neke posebne licence za posao frizera ako ti lično želiš da budeš ovde kao vlasnik svog salona ili čak možda ako želiš da radiš u tuđem salonu kao frizer? Da li prolaziš neke dodatne treninge ili nešto slično? Iskreno, što se tiče drugih salona, stvarno ne znam, jer nisam, kažem ti, išao tim putem, ali što se tiče mog salona, znači kada sam ja napravio licencu za rad salona, ja sam takođe otišao u taj centar sa svojim sertifikatima, gde sam bio kao u fazonu da se prijavim da ću da radim kao frizer u svom salonu. Oni su se meni smejali, ali bukvalno mi se čovjek u facu nasmeje kao šta? Jer je izgledalo kao da sam ja došao da apliciram za posao kod njih, bukvalno sa svojim ovako sertifikatima i on kao, ne, samo kreni da radiš. Meni je to bilo jako čudno, jer kod nas moraš da daš svoj sertifikat da si završio, ne znam, ili kurs ili školu ili šta već. Ovde ne. Tako da ne znam za što se tiče rada u drugim salonima, sada kad bih želeo kod nekog da radim, možda, na primjer, jer ako neko želi kod mene da radi, ja lično ću mu tražiti da vidim taj sertifikat. Sad, da li je to potrebno drugim vlasnicima lokala? Da, mislim da je individualno. Koliko realno treba da salon počne da se isplaćuje? Šta bi rekao? Pa, mislim, ja nisam baš prava osoba za to da kaže, zato što ja generalno u životu se stvarno ne bavim novcem. Stvarno ne razmišljam o tome jer smatram da to samo može da te spreči o ostvarenju nekih ciljeva. Jer kao što sam rekao, ja sam imao čak svoj salon pre nego što sam otišao da radim na brod, zatvorio sam ga, otišao sam na brod. Dobio sam menadžersku poziciju, odustao, došao da radim kao steward, tako da nisam baš proračunljiv i zato verujem da zbog svega toga sam ovde gde jesam. I da sada stavljam ja na papir, verovatno bi me glava bola danima i odustao bih na kraju od toga. Tako da ja više volim da uživam u tom procesu stvaranja, kreiranja, pa novac polako.
Dobro, to je doći će. razumno kad radiš, kad se baviš onim što voliš. što voliš, da. Kada si donao odluku da odeš i evo sada i pokreneš svoj biznis, da li si više dobio podršku od porodice i prijatelja iz Srbije ili možda čak više od ljudi koje si upoznao ovde? Kako je tvoje iskustvo? U to bih uvrstio naravno svoju majku koja je uz mene, verujem u tebe, idemo, guramo. Divno. Ako pričamo o toj nekoj pravoj podršci gde je da i doći ću, platit ću za uslugu i time ću te podržati. Iskreno da ti kažem, ja sam to od svojih pratilaca na Instagramu, jer sam imao tu neku svoju marketing strategiju još dok sam radio kao steward, koje sam smislio u svojoj glavi kako želim da privučem ljude na svoj profil, da bih kasnije to mogao, da bih kasnije te pratioce iskoristio tu platformu za upravo za tako dalji pretvorio razvoj. u klijente. Tako da, znači, najveću podršku sam dobio od apsolutnih stranaca koji su me pratili, koji su pratili moj put na Instagram i sećam se prva klijentkinja kada mi je došla, ja sam se našalio i bio sam u fazonu, ti si baš rekao hrabra, jer ja nigdje kačio svoj rad nisam, a došla si i ona kaže, znaš šta, bolje tebi novac da dam, jer su me puno puta upropastili, tako da, iako me upropastiš, bar sam tebi dala novac. Tako da, eto. Naravno, porodica, prijatelji, bravo, Dušane, standardno. Da, naravno. Mislim da uopšte uspeh, ako nemamo tu podršku od strane najbližih, recimo porodice, pa hajde prijatelji, onda neku drugu stranu, onda nije baš, mnogo je jače i mnogo je bolje kada je porodica tu da podrži. Ali naravno, mislim, imam prijatelji ovde koji su me stvarno podržali i u tom nekom smislu, financijski, tako da sam, beskrajno zahvalan na tome. To je divno za čuti, jer nekako imam utisak da ljudi ne umeju tuđi uspeh da vide iz ugla inspiracije, da me motivišeš. Pa kako si ti to? Pa hajde nauči me. Ne, ljudi nekako više to gledaju na neki negativan način i traže tu neku dlaku u jajetu, što mi kažemo, da ospore. Zato sam ti pitala ovo i drago mi je da je u tvom slučaju takva stvar. Pomenuo si i da si imao svoj salon i u Srbiji, radio si, uopšte imaš iskustvo u poslu frizera u Srbiji. Kada uporediš Srbiju i Dubaj što se tiče te delatnosti, da li postoji neka velika razlika? Recimo, krenimo od cene do uopšte klijenta, što verujem da je ovde veća raznovrsnost ljudi koje možeš da uslužuješ, što se kaže na taj način. Koju bi razliku povukao crtu i rekao šta je drugačije u Srbiji i Dubaji? Novčano, naravno, mislim, u Dubaju smo skuplje i život, tako da su i cene veće, ali ja ono što pričam također mojim klijentima i sa bilo kim da pričam, ja kažem da od ovog posla vi u Srbiji možete jako lepo da živite, osim što je ovde lakše imati radnika i pomoć nekog koja je jeftinija kao radna snaga, dok kod nas da zaposliš nekog i sve to je jako veliki trošak, tako da sa te strane je ovdje puno lakše imati tu neku vrstu podrške u poslu, mislim na radnika. Cena naravno skuplja, ali skuplje je i život, tako da možda se sve to na kraju svede na isto. Eto, jedino u Srbiji, mislim, mi nemamo neku raznovrsnost drugih nacionalnosti. Nekako mi je lakše raditi sa Evropljanima nego sa Balkancima, iskreno, što se tiče, mi smo malo ipak zahtevni, ne oduševljavamo se vrlo lako. Da, dobro si to rekao. Da. Reci mi, za sve one koji nas gledaju i rade u toj delatnosti u Srbiji, hajmo da im kažemo, otkrijemo koja je cena feniranja u Dubaju. Ne mora biti u tvom salonu, ali neka prosječna cifra. Pa, mislim, naravno, kao i kod nas imate jeftinije, imate skuplje, ali da kažemo okvirno nekih, pa 40 evra. U evrima za feniranje. Kao što si pomenuo, pre par dana bila sam u tvom salonu i zaista prostor izgleda prelepo. Reci mi, kada si osmišljavao ceo koncept i uopšte interijer, da li si razmišljao u pogledu frizera ili u pogledu osnivača brenda i šta si negde, koju ideju si imao da ljudi, koji osjećaj dobiju kada uđu u taj prostor? Lepo što si me pitala, da li sam gledao kao frizer ili osnivač brenda, gledao sam kao osnivač brenda i klijent.
Nisam uopšte sebe stavljao u poziciju frizera, nego kao osnivač brenda. I kao klijent koji kad dođe, stavio sam sebe u njihovu poziciju kako bih želeo da se ja osjetim u ovom prostoru i s obzirom da se radi u spa centru na Brodu, jako volim taj umirujući vibe, tu spa muziku i želeo sam da pođem od toga. Znači, to je morao da bude vibe. Boje, kao što si vidjela, bež boje, veoma minimalistično, a estetično. Pinterest, moj najbolji prijatelj. Svači u današnje vreme. Tako da, svi me baš pitaju kao ko ti je osmislio prostor, ja im kažem ja sam. Jer ja i kada sam ušao u taj prostor gdje je bio prazan, što ja kažem, goli zidovi i ništa nema, ja sam već ovako vidio gdje će šta da stoji, kako, tako da... Vizionarski, da, tako, imam to nešto u glavi, ne znam ja da objasnim kako. Tako da sam, ono što kažem, ja stvaram brand, jer jednog dana ja neću biti tu frizer. Znači, ja sada podižem to na nivo na koji ja želim, a kasnije, naravno, ću se polako sklanjati iz toga. Da, sigurno sam da ćeš ti to ostvariti 100%. Hvala. Imali smo prilike da vidimo i na tvom Instagram profilu, ti si to vrlo lepo prikazao, ceo proces otvaranja salona. Što je donekle i retkost. Danas ne pokazuju svi one lepe i manje lepe trenutke, pa čak mogu reći one teške trenutke, jel tako? Koliko ti je to pomoglo da zadobiješ poverenje možda nekih novih klijenta? Vrlo. I ja to nisam znao, mislim, sve je jako lepo, ljudi gledaju, komentarišu, lajkuju, ali kao ajde da vidimo uživo tu vrstu podrške. I ja dok nisam otvorio, ja nisam stvarno znao da li ću imati tu vrstu podrške. Tako da je bilo onako, idemo pa vidjet ćemo kako će to na kraju biti. I kada sam otvorio stvarno, i dan danas kada mi dođu neke devojke i spomenu nešto što sam ja snimao pre, ne znam, skoro godinu dana, ja kažem, wow, stvarno ne mogu da verujem da je neko bio ovoliko uključen u moj život i pre nego što osnivanja, pa onda kada sam krenuo da pravim taj ceo proces oko otvaranja, kada sam došao do nekih poteškoća, svi su to gledali, onda im je bilo naravno i žao što ja prolazim kroz to i onda kada dođe oni svi kao gledaju i kao ja sam ovdje konačno, ovo sam gledala mesecima, jedva sam čekala da dođem i kao sad sam tu i stvarno ja na kraju dana sednem i ono što je jako lepo imate onaj Google Reviews. Ja se stvarno time bavio, nisam ranije, međutim sada, pošto sam... U Dubaju su vrlo bitni. Nisam znao, eto. Da. I kada čitam njihove utiske o mom salonu i ono što sam ja želeo da moj salon bude i da ja to vidim da oni osjećaju, ja sam stvarno najsrećniji, iskreno, na kraju dana. Eto vidiš. I mislim da, danas u moru tog kontenta i materijala i svega, ipak ta neka autentičnost ostane ljudima, što mi kažemo u malom mozgu, ali upamte kada je neko autentičan i to cene. Reci mi, kako ti vidiš trenutno stanje u Dubaju iz tvoje perspektive i da li osjećaš neke promjene, recimo što se tiče posla možda? Ja sam započeo zapravo posao kada je sve to krenulo, tako da ja ne znam kako je kada je normalno stanje, da ja kažem. Što se tiče generalnog života, meni je sve kao što je i bilo, ali što se tiče poslovnog nisam siguran, međutim zbog moje marketinške strategije koju sam imao, moji klijenti su, slobodno mogu da kažem, 90% stewardese i tako da kako se njima menjaju letovi, posao, situacija, tako utiče i na moj posao, tako da je krenulo vrlo teško, iskreno da ti kažem, sa otkazivanjem termina, znaš, nemamo letove, nemamo ovo i ja sam na sekund sam pomislio da ću ja morati da odustanem od svega toga. Međutim, to se vrlo brzo vratilo. Lako se sve vraća u normalu. Tako da i sada, kako se vraća u normalu, tako isto i moj posao. A da li misliš da ljudi uglavnom dolaze u Dubaj sa nekim nerealnim očekivanjima? Pa mislim da da. Konkretno iz moje priče, ja se nisam nešto puno raspitivao o Dubaju, niti sam ja to puno gledao, niti gledao druge priče, ali vidim da baš vole ljudi da se bave Dubajom i svim tim i da prate druge ljude koji žive ovdje, a većinski, slobodno mogu da kažem, da ne predstavljaju realnost, nego je samo taj neki kao luksuzni život koji uopšte ne postoji. Mislim,
u većinskim Postoji, ali mislim ne za ovu vrstu ljudi koji smo mi, koji smo ovdje došli da radimo, da napravimo nešto. To sam htio da kažem, u tim nekim ličnim pričama, kao kad bih ja samo kačio, ne znam, lepo sam se obukao, sedim na branču nekom, sve super, a ovamo, mislim, je realnost potpuno drugačija. Na to sam mislio, naravno, ovo je grad pun luksusa, mislim, ne znam koji grad ima. Sve zavisi zbog čega ste ovdje i koji vam je cilj. Tako da mislim da dođu sa tim nekim prevelikim očekivanjima da Dubaj samo njih čeka. I ona dođe kao ja, tako da. Dušane, da danas možeš da kreneš iz početka, šta bi negdje uradio drugačije? Samo bih želeo da sam imao neku osobu na početku, pošto kada radite u kompaniji koja je odavde, što se tiče aviokompanije, vrlo lako možete da kupite sebi stan. Ja sam to uradio tek nakon nije to 2,5 godine nisu ništa, ali sam to mogao već nakon 6 mjeseci pri dolasku ovdje, ja sam već mogao to da učinim. Tako da sam ja 2 godine i privatno živeo i sve to je moglo puno ranije da se desi, na primjer, ta kupovina stana i otplaćivanje, a ne plaćanje rente. Tako da, eto, to je nešto što bih možda, ali opet ja verujem da se sve dešava sa razlogom i u pravo vreme, tako da, ali eto, to je jedna stvar koju bih Super da si to pomenuo. Recimo sad, hajde da se nastavimo na tu temu, da stvarno možeš da kreneš iz početka, bez ikakvih kontakta, od nule što se kaže, da li bi opet izabrao Dubaj? Ako gledamo na ceo tok mog života ovdje i priče, da. Dubaj. 100%. Jer bukvalno kada sednem i pomislim da li bih mogao negdje drugdje da živim, ne bih ni želeo. Jer opet kažem, sa prethodnim poslom sam proputao skoro ceo svet i sa brodom. Da, ima si prilike da vidiš ovdje stil života uopšte u ostalim gradovima sveta. Ok. Dušane, za kraj, šta bi rekao nekome ko ima ideju, ali ima i strah da napravi prvi korak? Ovo što bi drugi ljudi rekli, tako da ću ja to iskoristiti, da sam ja prava osoba za to, jer puno njih mi kaže da su inspirisani mojom pričom, a to je samo napraviti taj korak. Nema tu puno kalkulisanja, stavljanja na papiru, da li ovo, da li ono, ne. Ako ti je neka ideja pala na pamet, kreni. Život je jedan, kratak, kad ćeš ako nećeš sad. I ja, čime sam se uvek vodio i želim svima da kažem, imaš kuću, imaš, nadam se, roditelje, prijatelje, uvek imaš kome da se vratiš i uvek možeš da se vratiš na taj početak. Ajde da vidimo dokle možeš da stigneš ako napraviš taj korak. Tako da sam se ja uvek vodio time, šta god da sam učinio u životu, samo pomislim, kažem, imam gdje da se vratim kući, ako nešto, da krenem od nule i to je to. Tako da nema tu puno kalkulisanja i razmišljanja, samo napred. Divno si to rekao i evo, stigli smo do kraja ove epizode. Dušane, pa hvala ti na iskrenosti, na dobroj energiji i pa na svemu što si podelio. Mislim da smo danas dali jednu realnu sliku kako izgleda pokrenuti biznis u Dubaju, ali čak možda i inspirisali neke mlade ljude da konačno naprave taj prvi korak. Ja se nadam da jesmo i da će gledalci naučiti nešto također. I hvala tebi na pozivu, bilo mi je prelepo, sa prelepim pogledom. Za sve vas koji ste ostali do kraja ove epizode sa nama, obezbeđen je poseban popust u Dušanovom salonu. Sve detalje i lokacije ostavit ćemo u opisu ove epizode. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u sljedećoj epizodi sa novom pričom iz Dubaija.